Koliko puta si čula rečenicu samo se vi opustite i desit će se? E pa moja današnja gošća zna da ipak ne idu stvari tako lako i nije sve baš tako jednostavno. Ona će danas da nam ispriča svoje iskustvo na putu do majčinstva. Ona je prošla kroz nekoliko različitih procedura, imala je 3 inseminacije, 2 stimulacije i 2 krioembrio transfera, ali o svemu tome ćete naravno čuti od nje. Ono o čemu će ona pre svega danas da priča jeste ta emotivna strana procesa. Pričat će nam o usponima, pričat će nam o padovima i pričat će o neizmjernoj podršci njenog supruga. Moja gošća danas je Beograđanka Jelena Jovanović. Ćao Jelena. Ćao Vanja. Dobrodošla i hvala ti pre svega što si prihvatila moj poziv i što želiš da ispričaš svoju priču. Hvala što si me pozvala i zadovoljstvo mi je da pričamo na tu temu. Super. Pa da počnemo mi odmah. Ti naravno i tvoj suprug ste se venčali, sve je išlo super i reci mi odmah koliko je vremena nekako prošlo do tog prvog saznanja da ne možeš da ostaneš trudna prirodnim putem. Kako je došlo do tog saznanja i koji su bili recimo neki prvi koraci koji ste vi zajedno preduzeli na putu do roditeljstva? Pa zapravo ja sam imala jednu vanmateričnu trudnoću koja se desila prirodnim putem, ali od tog momenta do prirodne trudnoće nikako nije dolazilo. Znači on i ja smo nekih 1.5 dana otprilike hteli bebu, ali do toga došlo je samo do te jedne vanmaterične. I onda na preporuku moje doktorke smo otišli u ambulantu steriliteta u Narodni front sa sijaset nekih analiza gde su pogledali i rekli da ne bi bilo loše da se prvobitno uradi metoda HSG, ali pošto je meni da prvo uradimo HSG da vidimo šta se dešava. Ja sam uradila HSG, ustanovili su da je zbog te vanmaterične trudnoće levi jajovod potpuno neprohodan, ali da nam je desni očuvan i da možemo preduzeti nešto drugo, da ne idemo odmah na vantelesno, nego da probamo 3 inseminacije, jer suprug ja nismo imali nekih velikih poteškoća, sem eto da kažemo tog jednog zdravog jajovoda. Kako 3 inseminacije nisu uspele, one su onda smatrali smo mi kandidati za vantelesnu oplodnju. Reci mi samo nego što nastavimo na vantelesnu oplodnju. Te 3 inseminacije, da li si već tu osetila neku emotivnu i da kažem psihološku nesigurnost? Ili si znala ono nekako u podsvesti, dobro, ako to ne desi se, idemo na vantelesnu? Pa sve to jeste jedna velika emotivna priča. Ulazak uopšte žene u ambulantu steriliteta je već neki mali šamar, ajde tako da kažem. Kad dođeš do toga da ti ipak moraš da kažem, dobiješ jedno malo zdravo slatko biće uz nečiju pomoć. Da li misliš da je komunikacija važna pre nego što se krene u proceduru? Pa mislim da da. Mislim da da, jer recimo znala sam šta mogu da očekujem. I onda sam sebi govorila, ok, dobro, to možda i da ne uspe, ali to nije razlog da odustanemo, ukoliko dođe do neuspeha. Tako da, ali mislim, sve je to, za svaku ženu je to emotivno. To nema šta. Neću reći da nisam imala veru, ali nekako šta znam, nisam možda mislila da je to ta metoda kojom će to uspeti, jer je taj jedan jajovod bio prohodan. Eto, samo iz tog razloga, ali opet, i kad su mi rekli, kaže, ovulacija sa leve strane, pa ajde da probamo. Ja kažem, a šta da probamo, mislim, taj meni levi jajovod ne radi. Pa kao, možda može da se, što kaže moja drugarica, na Wi-Fi mrežom šta prebaci na desnu stranu. Mislim, kako? Ali ajde, to je prosto nešto što mora da se prođe, da biste samim tim postali kandidati za nešto više. Dobro. I nakon 3 neuspele inseminacije, vi ste se odlučili na prvi pokušaj vantelesne oplodnje, tako? Tako, skupili smo
gomilu papira, koje žene koje prolaze kroz tu priču znaju koji su papiri u pitanju, one koje ne znaju to su i razni brisevi, virusi, spermogram i spermokultura od supruga, antimilerijan hormon, svi polni hormoni kod žena, hormoni štitne žlezde, svašta nešto što je trebalo se skupi i jedino što je u cijeloj toj priči je, to je znači 2020. godine bilo, mi smo od avgusta meseca počeli, tad je bilo i doba korone. Pa je sve to malo bilo i otežano, klinike jesu radile, ali samo prikupljanje nalaza je malo kompleksnije bilo i ja sam gledala da se ne izlažem mnogo među ljudima da budem, pa sam neke stvari tako i odradila privatno, čisto da imam neke nalaze, da sebe poštedim gužve. Provedi nas kroz tu prvu proceduru. Ništa, zakazali smo prvu komisiju, otišli smo na prve konsultacije sa svim tim papirima, sačekali smo da dobijemo, pošto smo bili sve tu u Narodnom frontu radili, da dobijemo prvo pozivno pismo kojom smo se odazvali, to su prve konsultacije, gde vama doktor pogleda kada ste imali posljednji dan ciklusa, u našem slučaju pogleda hormone, suprugove rezultati takođe, i onda kažu kada da se javimo. To obično bude prvi dan ciklusa, pozovete ih, oni vam kažu da sutradan dođete i onda počinju ultrazvukovi vađenje krvi. Nažalost, dosta žena je u problemu, dosta muškaraca, kaže generalno, dosta partnera, tako da umeju malo da se stvore gužve, ali, evo da kažem, sve iz mog iskustva, vrlo su lepo organizovali, bez obzira koliko nas je bilo. Stvarno je maksimalno su se sve sestre potrudile, lekari, embriolozi, znači to je stvarno jedan tim koji, po mom mišljenju, odlično radi. Ja sam prvi put, čak i još pre nego što je došao ciklus, pila jedan lek, cikloprogenovu, i onda posle toga sam počela sa diferilinom, posle menopor, gonal, sve to tako išlo 22 dana. I onda kad je došlo do toga da su ćelije spremne, dobila sam stop injekciju i jedan dan sam bila slobodna da odmorim, baš na svoj rođendan sam dobila stop injekciju. I mislila sam to je to su tako neki znakovi pored puta. Da. I onda izvukli su ćelije, imali smo na kraju do 5. dana 6 ćelija koje su bile dobre, bili su nam 2 vratili, ove su ostale zaledili. Tako da ja sam imala jedan mali peh tokom prve vantelesne, dobila sam visoku temperaturu i ne radi vantelesne, nego u mom organizmu je se pojavila klostridija. Prosto ti embrioni su mali, nisam 0,2 mm i bila bi baš jako velika sreća da su oni uspeli da opstanu, ali u suštini to bi trebalo da je neki razlog zašto ta prva nije uspela. Onda smo imali još zaleđenih embriona, zapravo do 5. dana, ja se izvinjam, moja greška, opstala su, znači 2 su vraćena, 3 su opstala u 2 slamčice, u jednom su bile 2, a u ovoj drugoj slamčici je bio jedan embrion. Probali smo još ta 2 puta, ali ništa nije bilo. Kako si se nosila sa tim neuspesima do tog momenta? Pa da, prvi put nekako sam razmišljala, ajde sve ta temperatura, pa ajde to je nešto što je uticalo. Drugi put sam bila, možda sam malo više verovala, nije bilo te temperature. Treći put mi je baš onako još sve teže padalo, jer kako da kažem, niti lava vrele vode, niti da vas neko lupio po glavi, niti... Kad sedite u onoj čekonici i vidite kako parovi ulaze onako i izlaze srećni, vi se nadate i vi ćete biti ti koji izlaze srećni. Ali nije bilo toga i onda moment u kojem sam ja prestala da obaveštavam svoju porodicu, prijatelji i to da idem na vantelesno se pripremam i tako je. Kad sam ja mom tati posle 3. neuspelog pokušaja poslala poruku nema bebe, i on je meni napisao, ćerko, ja više ne znam šta da ti kažem. I onda sam ja shvatila da i ljudi u mojoj okolini isto to preživljavaju kao i ja. Dobro, ne baš u toj meri, ali preživljavaju. I da ne trebam njih više da opterećujem time što se meni dešava. Nekako sam ja i osjećala da moje telo izdaje tuđe očekivanje. I to me strašno gušilo. I kad čujem za tuđu trudnoću, uvek sam, ja sam mogla sam emotivna, uvek sam razmišljala, a što ne ja? Drago mi je zbog tog nekog, a kad ću ja? Kad mi je rođena sestra, moja rođena sestra i ja smo bile čak trudne u isto vreme kad sam imala tu vanmatričnu trudnoću.
recimo 1-2 mjeseca razmaka bi bila termin jednoj i drugoj. Ja sam nastavila se radujem njenoj sreći, naravno kao i svakoj ženi koja je stala trudna i hvala Bogu, ali a kad ću ja? Samo sam htjela mir, da me niko ništa ne pita, da se ja povučem u svoje 4 zida, da tako ležim kod muža, da me on zagrli i ne moram da pričam ništa taj dan. Znači, niko ni da me ne zove, ni ništa, samo napišem nema bebe i onda on mi je svetla tačka u svemu. Da, ti i u razgovoru za ovaj intervju ti si spomenula da je on tvoja oaza mira i da je bio tad i da je i sad. Ja kažem, ja bi svakoj ženi na svijetu poželjela čovjek kao što je moj muž, jer on je jedno toplo biće, on je osoba puna razumevanja, on je neko ko je zaštitnički nastrojen generalno prema ženskom rodu, počevši od svojih majke, sestara, pa preko opet sad i moje mame, mojih sestara, stvarno je neko ko, ja i kad nisam ni bila ni trudna ni ništa, meni ne da podignem korito sa vešom, bukvalno. Dakle, i onda on je sve prolazio sa mnom, on nije tu fizičku bol u smislu tih anestezija, intervencija, injekcija, ali sve emotivno što je moglo da se prođe sa mnom, on je prolazio. I između ostalog, što se medicinske strane tiče, osoba koja mi je uvek vraćala veru je baš doktorka iz Narodnog fronta, embriolog Ana Jeremić. Ona je neko ko kad sednem s njom i kad se ispričamo, ja bi sutra opet krenula u sve. Pri tom, suprug ja nismo imali nekih velikih problema u odnosu na neke parove koji imaju još veće probleme i kojima, ja mislim, treba još veća snaga. Evo, pošto sam vrlo otvoreno uvijek pričala na tu temu, nekim ljudima sam čak i pomogla da se ostvare kao roditelji, pričala im svoje iskustva i uvijek ću na tu temu otvoreno pričati, zato što je i meni nečija reč značila. Prijateljica od moje sestre, njena reč mi je značila i uvek ću na tu temu baš pričati kome god da mogu i sve više vidim da mi se ljudi otvara, da ipak imaju nekih problema, pa dođu pa mi sami kažu, pričala si da si imala, možeš malo nešto da mi pojasniš, nešto malo bliže. Vidim da ljudi i kad pitaju, malo ih je sramota kao da je to sad nešto strašno, ali to je nešto što je deo svakodnevnice. I imam još uvijek neke drugarice koje pokušavaju, za kojima se svom silom molim da dođe do najlepšeg mogućeg rezultata, jer to je baš teška priča, ali sa najlepšim krajem. Mi smo između ostalog i pili neke vitamine, suplemente, to sam zaboravila da pomenem, za koje mislim da su trebale to prosto da utiču na kvalitet mojih ćelija, a što se supruga tiče, on je imao, da kažem, obavezu da se prazni svaki drugi dan, hladi svaki drugi dan, da je to bilo da bi se što bolje njegov rezultat postigao, takođe je pio tablete. To su, kažem, bili vitamini, suplementi, neki minerali, ništa, ne znam ja sad nešto puno, ali verujem da je i to, da kažem, doprinalo, pušenje je izbacio, ja sam gledala da pazim na ishranu, što sam više mogla, morala sam je da oslabim malo, jer body mass index mora bude ispod 30, meni je bio to malo granično, ali mislim moguće da je od kortikosteroida koje sam jednom trenutku pila da su i oni, mislim, doprineli malo. Za 1-2 nedelje dobila 8 kg, ali dobro, to je prosto ta tečnost koja se zadržala u organizmu. I ništa je to, uspeli smo body mass index bude oko 30 i onda su nam radili tu sledeću stimulaciju, za koju smo morali opet sve ispočetka. Procesu, da li si morala malo da povedeš na ishranu, da li se nešto menjalo? Pa jesam, gledala sam, pošto ja volim da jedem inače, gledala sam da izbacim slatko, da izbacim gazirano, da izbacim nešto što mi je onako opterećujuće za želudac, za tu sledeću stimulaciju šta sam još uradila, što smatram da je jako bitno. Sačuvala sam svoj svet za sebe i nikom nisam trebala da idem. Zapravo morala sam da kažem samo svojim roditeljima, jer u tom trenutku
Moj tata je imao karcinom prostate, ja sam kao zdravstveni radnik se trudila njemu pomogla maksimalno. Sestra je bila trudna s malim detetom, još jednim, i moja mama ima ćerku, to je moja sestra, ima cerebralnu paralizu kojoj takođe treba pomoć. Ja sam samo njima morala da kažem, u smislu ne računajte na mene, ulazim opet u proces i ništa me ne pitajte. Kad dođe do trenutka da vam nešto saopštim, ja ću vam reći. Isključila društvene mreže, šetala, čitala knjige, gledala smešne serije i filmove. Svoj duh sam punila pozitivnim stvarima. To sam htjela da te pitam, jer to si isto rekla kada smo razgovarale za ovaj intervju, da imaš utisak kada ne uspeš, da tvoje telo izdaje nekog drugog. Zašto misliš to? Pa pre svega i mene. Mislim, naravno mene i mog supruga, ali i očekivanja mojih roditelja koji znaju, na primjer, oni se žele naravno da dobiju još unučića. Jer sećam se da je meni moj tata rekao, dok se još nismo zvanično venčali u crkvi, ćerko, imam još 2 želje na ovom svijetu, a to je da tebe vidim u venčanici, ti postaneš majka. Ja kažem, više nikakvih želja nema. Mislim, u tom trenutku on ima i karcinom prostate i to mi sve je teško. Izvinjam se. Ali, mislim, želje se ostvaruju. Znači, samo ako se čvrsto od njih veruje, ukoliko se ne odustajete. Kad god je dolazilo do neuspeha, ja sam uvijek razmišljala o tome da možda nas je Bog sačuvao neke veće patnje. Pa šta ako taj embrio ne bi bio dobar? To su bile reči kojima sam ja prosto sebe tešila ili kako god, ali sam lakše prolazila kroz sve to, verujući da će Bog uraditi onako kako on smatra da treba i da samo verujemo da će to biti kako treba. Tu čak i pomenuli smo bile, pre nego smo se uključile životinje, imamo 2 psa i baš me iznenadilo pitanje jedne žene, imate 2 kuce? Ja rekao, imam. Dece nemate? Pa ja isto dobijam to pitanje vrlo često. Rekao, nemamo, ali mislim, odakle takav zaključak? Imate 2 psa, nemate decu. Kao da ljubav treba da preneseš negde drugde. Malo mi suludo bilo, ali to je neko njeno viđenje. Ali bili su neki komentari, s obzirom da sam ja supruga starija 10 godina, da je, pa kao nemaju decu, pa ona je starija od njega, pa uvijek će neko da traži problem kod ovog ili kod onog. Problem je zajednički. Slažem se 100%. A reci mi, spomenula si doktorku Anu koja je bila tvoj embriolog. Da li si ti sasvim slučajno na nju naletela? Baš me to zanima. Sasvim slučajno. Ja sam dan pre uopšte moje komisije otišla do fronte samo da proverim da li ja imam sve papire, da nešto ne pogrešim, jer nemam iskustva i bojim se komisija će me biti zbog papira koji fali. I ja sam tamo otišla i ja sam htjela se opredelim inače za jednu drugu kliniku, ne moram imenovati, po preporuci te sestrine prijateljice. Ja kažem, ja sam mislila da idem tamo i gde mi je jedna sestra, zašto tamo? Pa rekao, znate šta, ja nemam iskustva, to je jedna jedina osoba koju, da kažem, poznajem, imala je to iskustvo. Tako je, njoj je uspelo i ajde da ja ću njenim putem. I kaže, biste vi htjeli da popričate sa doktorkom Anom? Pa ja kažem, zašto da ne, meni sad svaka reč znači. I mi smo sele. Naš jedan razgovor je tako neobavezan bio i tako, kako da vam kažem, sjajan, tako ubeđujući, tako, ona mene žena nije ubeđivala, ne kažem ubeđujući, ali mene je sve što je ona rekla ubedilo da ja ostanem tu i ja sam baš suprugu rekla, srela sam doktorku Anu, objasnila mi neke stvari i ja kažem, a što smo mi uopšte izključili front iz priče? Pa rekao, samo eto iz iskustva sestrine prijateljice, pa kažem, ajde mi da ostanemo tamo. Znači, bukvalno dan pred komisiju ja cepam onaj papir za tu privatnu kliniku i popunjavam drugi papir za Narodni front. I bez obzira na neuspehe, ja ostajem u frontu. I baš, ne znam sad tačno za koju van telesnu, da li možda za drugu, ja sretnem doktorku, ona ima tako jedne zelene oči, lepe, tople. I ja kažem njoj, kažite mi, rekao, da li je neko dete imalo tu čast da se zove po vama? I ona je onako zastala u čudu, pa kaže, mislim da ne. Jako, ako ikad budemo imali ćerku, zvaće se po vama.
zvaći se Ana. Pa da, to je nešto, ta konekcija koja se stvori, jednostavno to ne može da se opiše kako se to Tako je, desi. da, mi i danas imamo kontakt. Znači, eto koliko je vremena prošlo, nas i danas imamo kontakt, s vremena na vreme, eto, pošljemo porukice na druge da pitamo ko je kako je. Čak i kada je došlo i do svega, ona je došla do mene da vidi kako sam, šta sam, kad nisam bila ok, ona je isto se zauzela da vidi zašto sam tu, pa zašto temperatura, pa vrlo se udubi u nečiji problem i pored toga što je ona majka, evo sad je dobila 3. detence, znači ona je i majka i žena i fenomenalan čovek pre svega i ona nam je bila, baš onako nekako sam osjećala tim putem kojim idem da me ona drži za ruku. Takav sam osjećala, da s jedne strane moj suprug, s druge strane ona i da me vode tuda, jer znam da dosta toga zavisi od mene. I reci mi, doktor Kana te je vodila dalje, tako? Ona je pomogla da dobiješ ćerku. Pa oni, kažem, rade svi kao tim. Ja samo dođem, izvadim krv, uradim ultrazvuk i kako kažu da ćemo da nam daju rame, injekciju, stomak, zadnjicu, ja samo slušam kako mi se kaže i uvek me je bodrila kad god je sretne, ajde idemo, ajmo još malo, sigurno da je ona imala uvid u te papire, tako da i bila je tu kad su vantelesne rađene, tako da nekako mi još to dodatna sigurnost bila, znam da je ona tamo iza negde, da ona te moje embriončiće stavlja u katete, da, i stvarno mi je objasnila neke stvari koje su mi u samom startu, u tom prvom kontaktu sa njom baš dali veru da je to, da ostanem tu i da će biti, da budem strpljiva, da može da dođe do neuspeha, ali da sve ono što ona vidi, što ja ne vidim i što ne znam, jer to nije u mom domenu, koliko god da sam zdravstveni radnik, da ona veruje da će doći do rezultata. Dobro, pa ajde ispričaj nam tu proceduru kada si saznala da si trudna. Pa ništa, imali smo tu još jednu stimulaciju i eto da kažem, pošto sam verujuća, nama su na Vaskrs baš vratili embriončiće, vratili su nam u tom trenutku, tada je stavljeno 3 i dosta nas žena je bilo, mislim da nas je 8 bilo. Nas 8, 5 uspešnih trudnoća. Znači, to je baš bio onako jedan rezultat. Ali što sam još rešila ovaj put, sem da isključim društvene mreže? Da se opustim. Da sednem kako mislim da treba. Da ustanem kako mislim. Bez da li sam sela malo, da li nisam pridržala dok sam ustajala, da li sam napravila ovaj ili onaj pokret. Da imam negu svog tela onako kako sam inače. Kao nemoj ni svako večer baš da se sređuješ, da se tuširaš, znaš, pregrevaš telo. Ne, ja ću tuširati svako večer kako sam navikla. Ješću hranu koja mi prija. Prošetaću. Jedino šta sam pazila je da se ne savijem i da ne dižem teret. I onda ja sam uradila test kući, jer ono čekanje u hodnicima, mislim da mi je to ubijalo me. Da ja čekam rezultat bete. Neko vidi ovo puta, ja ću lepo test i ćao. Kućni test. Uradim test, ali ne znam da li možeš da mi veruješ. Znači, ja kao što sam znala da ću to jutro ustati, umiti se, oprati zube, sve ja sam znala da će test da bude pozitivan. Bez da sam ja sad imala mučnine, nešto, ništa od toga, ali ja sam ovog puta toliko čvrsto verovala i rekla ovog puta će biti i ja vidim 2 crte na testu. Doduše, ta druga crta, nazvali smo je stidljivica, jer se jedva, znači 5 ujutru, ja budim muža i kažem, ti vidiš ovdje drugu crtu? On ne vidi ni test, ni mene, ni ništa, ali gleda i kaže, on odaljava i kaže, pa kaže vidim, preko test je pozitivan. On se odmah rasavio. Ali ja kažem, ajde polako. Onda smo posle toga otišli, uradila sam betu, bila je 183 i to je to, znači pozitivno. Ok, ja mirna, hladna ko špricer. Posle potpuno otišli kod njih na saopštenje, posle 1-2 dana, koliko je bilo 3, beta pozitivna, ja isto, naravno emotivna, jer vidim da beta raste, sad je 660. I nas, kažem, tad 5 žena je u tom trenutku trudno, veliki uspeh od nas 8, to je fenomenalno.
I posle toga otišla sam kod svoje doktorke da je se javim, jer sam ja smatrala odmah, mislim, ja sam već bila i dalje na bolovanju zbog vantelesne prosto, ali moram i njoj da se javim i ona kaže, ajde dođi za neki dan da mi uradimo ultrazvuk. Ne znam sad tačno koji je datum bio. Ja odem kod nje, mislim, znam, bio je 31. ali ne znam sad, ne mogu da se setim baš koliko dana je prošlo. Ona meni radi ultrazvuk, kaže, evo 2 žumančane kese, evo jedna srčana aktivnost, ja mirna, bez reakcije. Ja razmišljam da li je ovo kod mene normalno što ja na sve to kao, pa dobro. Da, toliko se čekala i sad nikakva reakcija. Ja, strah da će to da bude kako treba, ja sebi ne dozvoljavam u stvari da se obradujem. Nikako. Da. Jer ako se ja obradujem, to ono, kako smo mali bili, ako se puno osmiješ, plakaćeš. Da. Ne, ja mirna. A suprug načuljio onako uvo, pa čuo srčana aktivnost. On je bio taj koji je u cijeloj priči, sve ono što jedna žena treba da izbaci sebe u smislu emocije, to je bio on. Onda posle imala sam taj double test, na double testu gledaju, pa kaže, evo ga nosić, evo ga želudac, evo je bešika, pa evo rukice, nogice, sve. Ja izlazim iz ordinacije, ja sam preplakala i pozitivan test, i srčanu aktivnost, i sve mene u tom trenutku stiglo. Ona je tu, ona ima organe, ona ima nosić, ona ima rukice, ima nogice, tu je. I ja zovem muža, ja plačem kao kiša. Ja kažem, ona ima i želudac i bešik. Ja ne mogu da progovorim. Ja došla u kola, on ne može da me smiri. Kaže, polako, ne smiješ da toliko da se ni stresiraš ni ništa. Izvinjam se. I tad, kažem, sve me tad stiglo. Posle malo sam imala nekih problema što se tiče krvarenja, jer taj drugi plod je krenulo telo da odbacuje. Jer nije srce prokucalo drugom plodu i organizam prosto reaguje tako što će strano telo, ajte u tom slučaju strano telo da odbacuje. Ja sam imala 3 krvarenja, od koja su 2 bila vrlo obimna, znači oko litar krvi je sigurno izašlo za ta krvarenja i rečeno je velikim slovima strogo mirovanje, gde sam ja preko 90% trudnoće sigurno preležala. Ali mi smo snažne žene, je li tako? Tako je. I mi to sve izdržimo. Tako je, i to je najmanja žrtva na cijelu priču, jer evo sad sam skoro imala neki grip, a me sve živo boli, kažem ja suprugu, kako sam ja ležala 9 mjeseci. Kaže, to je snaga jedne žene. Snaga jedne žene i drugi motiv, gde ti znaš u trenutku da imaš bebu u stomaku i da zbog nje ležiš, a grip ko grip, to će proći. I ja i kad sam nju dobila, mislim i kad mi stomak bio veliki, 8. 9. mjesec, ja kažem, ali ja i dalje ne verujem da je ona tu. Kaže on, ali mrda ti se stomak. Ja kažem, vidim, ali ja i dalje ne verujem da smo mi ti koji su odabrani i blagosloveni, da ja imam jedno biće u stomaku. I kad sam je rodila, koliko god da glupo nekom zvuči, ja gledam u nju i neću reći da gledam kao neko dete koje je drugo, ali ja i dalje ne verujem svojim očima da je ona tu i da ja sad mogu da je uzmem i da je presvučem, da je čujem, da mnogo vremena treba da čovjek shvati da je uspeo. Tako da nam je tu i interesantne su isto neke stvari da na Spasovdan sam prvi put prokrvarila, to je, ja kažem, Bog je spasio da ostane tu. Termin mi je bio 14. januara na crkvenu novu godinu, pa posle 7. januar na Božić, međutim ona se rodi 28. decembra i nisam ni znala da je 28. decembra rođen Sveti Vasilij Ostroški, kom sam se također molila da je dobijem. I još jedna interesantna stvar, nisam ni znala da Vasilij Ostroški, on je pre nego što postoji svetac, on je se prezivao Jovanović. A moja ćerka je Ana Jovanović, kako se zvala njegova majka. Tako da eto, Ana Jovanović, rođena na njegov rođendan, kako se njegova majka zvala i prezivala.
I ja kažem stvarno, i moji roditelji i svi oko nas smatraju da nas stvarno jedan dar od Boga, jer šta su oni videli, smo prošli, šta nisu videli, ali gledaju je nekako drugačije, jer je mnogo borbe bilo da ona dođe tu gde jeste i onda pričaju i dar je od Boga i posebno je dete i vidjet ćeš ti kako će ona daleko dogurati u životu. Jer je sve tako. Šalim se ja sa doktorkom Manom, ja kažem, ne da si je napravila, svaka ti čast. Rekao, brblja, na mesec će da se popne, rekao, nek je živa i zdrava. I od toga je prošlo, evo, 2 godine i 3 meseca skoro sad će biti kako nam je se svet promenio, kako nam je se ulepšao i kako imamo, kako se bogati za još jednu Anu. A i mi smo ih hteli devojčicu, nekako su nama devojčice onako nežne, slatke, male. I uspeli smo u celoj priči i verovali smo i Ana je verovala u nas, doktorka Ana, da će ova mala Ana doći tu i mnogo je bitna ta podrška koju imate od okoline. Prosto, mi smo čak i razmatrali varijantu ukoliko dođe do tog neuspeha, u međuvremenu se pojavila i donacija spermatozoida i jajnih ćelija, možda i tu opciju, pa čak i ta opcija, ako ne, onda usvajanje, a ja nisam bila sigurna koliko sam ja spremna za to i evo ovako javno skidam kapu svim parovima koji su spremni da imaju ili ćeliju ili spermatozoid, pa čak i, eto da kažem, usvajanje za jedno dete koje nije njihove krvi. Svaka čast ko može, ja verovatno da bi se prepustila i toj opciji da nije postojala druga, ali ne znam koliko bi bio mi kompletan osjećaj kao što je sad. Pa ja mislim da, evo ja ću to da radim, ja sam to već 2 puta radila, ja sam radila donacije jajnih ćelija sa zamrznutim materijalom i nije mi uspjelo. Ja sam isto tako razmišljala pre nekoliko godina, isto kao i ti, i bilo mi je u tom momentu kao kako sad ja da stavim tamo neku jajnu ćeliju od neke druge žene u svoj stomak. Prosto u tom momentu tada mi je to bilo neverovatno, nepojmljivo. Međutim, iz ove perspektive, nakon svega što sam poslala, to je rešenje mog problema. Ja želim da imam dete. Tako je, ja kažem, zato skidam kapu svakom ko to može. Verovatno je to, da ni mi nismo mogli, ja bi ušla u celu tu priču na taj način, raste u meni, pa moje, kako god ono dalje, baš imam i jedne prijatelje koji sad upravo, oni imaju donaciju spermatozoida, zdravstvenih problema, supruga moje prijateljice, ali nevjerovatno je koliko se on raduje. Bez obzira, on je srećan jer može da dođe do toga da oni dobiju dete. Toliko je ta njegova ljubav prema njoj i zato je ta podrška najneophodnija moguća. Ajde da spomenemo sada, rekla si mi da imate zamrznut embrion, je li tako? Da, 2 pingvina. Imamo 2 zamrznuta. Ja sam htjela da čujem, da vidim da ti... Imamo 2 pingvinčića koji čekaju svoj red, čekaju da se moje malo neko zdravstveno stanje reguliše i da malo skinem kilažu, pošto neki tempo života, obaveza i svega malo ne dozvoljava da ja baš povedem računa o sebi, ako mi je to neki izgovor, jel? Jer ja generalno volim da jedem, ali svakako da se to reguliše, pa da idemo i po njih, ali da bi sad tu sledeću trudnoću, Bože zdravlja, izdržala, moram da regulišem prvo težinu, zdravstveno stanje, da dovedem ja sve u nirvanu i onda da odemo po ta 2 pingvina, ali ne smijem ni dugo ni da čekam, jer opet godine, jel da, mogu da budu neki faktor rizika, ali Bože moj, hvala Bogu, medicina je toliko i napredovala i to da žene i u starijim godinama pa mogu da imaju bebice, u što ja čvrsto verujem i baš sam se obradovala kad sam videla da postoje kod nas donacije, da postoje produžetak tog nekog roka, tog starosnog doba, baš zato što ima mnogo žena koje bih htjela, koje su skorije našle partnera, koje, ima toliko raznih priča i ja svakoj od njih od srca držim fige, jer imati svoje biće pored sebe, pa iz koje god priče, da li je iz partnerskog, da li je iz donacije ili bilo čega, čak i usvojena, imam čak jednu prijateljicu koja je svojila bebu, koja je imala 6 meseci,
Tako da to je njeno. Divno, divno Jelena, nekoliko puta si me skoro rasplakala sa tvojom pričom. Moramo da završavamo. Hvala ti što si podelila svoju priču sa nama i evo za kraj, šta bi poručila ženama koje možda prolaze sad kroz proces vantelesne ili možda žene koje planiraju da se upuste u proces, šta je po tvom mišljenju najvažnije? Pa najvažnije je da smatraju da to nije tabu, da to nije sramota. Najvažnije je da se obrate pravim ljudima, da imaju nekog pored sebe ko će da im bude vetar u leđa, da se isključe od svih negativnih komentara i negativnih priči, da vrlo veruju i da budu strpljive. Znači, bez toga mislim da je to neki recept za uspeh i da ne dođe do njega. I može i do toga da se desi. Da kažu da nikad se ne ostvare kao majke, uvek je važno da imate nekog pored sebe ko će znati to da isprati i ko će ostati sa vama bez obzira na to. Jer neko ko može da digne sidro samo zbog toga što žena nije dobila dete, nije ta osoba vredna da bude pored nje. Divna poruka za kraj. Hvala ti Jelena puno na iskrenosti, na otvorenosti. Zaista jedna pozitivna priča, mogu da kažem. Ti imaš veoma pozitivnu energiju, prenela si je na mene. Hvala puno. Ali eto, zahvaljujući i drugima koji su mi dali tu energiju, ali kažem, eto, imam puta da pozdravim doktorku Anu, stvarno, mislim, od početka mog ulaska u front do izlaska s bebom je stvarno moje jedno vrlo pozitivno iskustvo i stvarno hvala svima koji su bili u cijeloj toj priči, kao naravno, može da ne pričam sa njom i svaki dan zahvaljujem. I da, i kad sam se porodila, bio je 28. decembar, ja sam rekla, izvolite pokloni za Novu godinu i za Božić, od mene dosta. Divna priča, zaista. Hvala Jelena još jednom. Hvala Vanja na pozivu i uvek ću se odazvati na ovu temu da pričam kad god bude bilo potrebno. Možda se čujemo i nekom drugom prilikom da ispričam sa pingvinima šta je bilo. Može, obavezno, sledeći put, sledeće godine. Hvala Vanja. Važi, puno hvala još jednom. A vi, drage žene, čule ste, uzmite informacije od Jelene koje vam trebaju, koje ne trebaju, nemojte. Naravno, svaka žena ima svoju priču, svaka žena ima svoje probleme i svi ovo mi doživljavamo na različite načine, ali Jelena i ja se nadamo da će nešto od ovoga da bude korisno. Je li tako? I ne zaboravite da me pratite na YouTube-u, Moć istinitih priča, Instagramu, Facebooku ili website. I naravno svaki put to kažem, ne zaboravite da delite jer ovaj podcast će da traje onoliko koliko vi to budete htele. Dok god se vi javljate i delite i pričate svoje priče i mi ćemo biti ovde. Tako da, to je to za danas. Hvala Jelena još jednom i vidimo se za 7 dana. Ćao! Hvala.